Dragi gledaoci, dobro večer. Ovo su naše prve vesti, možda druge, ne znam koje su vesti, jutarnje, večernje, dnevne, u bilo koje doba dana ili noći možete gledati ove vesti, dragi gledaoci, zato što su one uvek aktualne i nikada nisu bajate. Pa kako ste, dragi gledaoci? Kako zdravlje? Dobro. Kako plata? Moglo bi bolje. Kako deca? Slušaju li vas deca, dragi gledaoci? A? Slušaj. Dobra su naša deca, dobra su. Ovo su znači naše... Ovo su naše vesti koje ćemo upravo početi da vam čitamo. Ma ne može da se čitaju vesti usred matematike. Kako usred matematike? Koliko sad je vreme za vesti, vidiš, vreme čekaju ljudi željno vesti. Pa vreme je, ali ja imam domaći pa mora da uradim, nisam stigao juče. Nisi stigao, mnogo se igraš, kolegi. Šta je to sporno? Hajde, pročitat ćemo do čas vesti. Pa skupovi. Skupovi, pa šta je to? Pročitat ću vesti pod jednim uslovom. Kojim uslovom? Da, prvo pokažeš ti meni ovaj zadatak. Zadatak, šta je prosto, kolega, nemojte matematike, 1 + 1 = 2, dobro, dragi gledalci, oprostite za trenutak da pomogne, kolegi, nema pojma matematike 1 + 1 = 2, ajde, morate da vidim šta je to. Začas ćemo mi, pa posle prelazimo na naše udarne vesti. Šta je ovo, skupovi, nekaj morate skup, svašta. Kaže, slušaj pažljivo, kolega, u skupu N uvedene su operacije sabiranja, oduzimanja, množenja i deljenja. Sve 4 operacije, vidiš? Za svaka dva broja m,n pripada skupu n0. Aha. Njihov zbir m + n nalazimo dobrojavanjem, ima dobrojavanjem n jedinica na m. Za operaciju sabiranja u n0 važe svojstva. Vidiš, kolega, i svojstva imam. Za svako m,n iz n0 je n + n jednako n + n. Prosto, kolega. To smo zvali pravilom zamene mesta sabiraka i koristit ćemo i reč. I reč koriste, kolega, komutativnost, kolega, komutativnost. Kažemo, operacija sabiranja u n0 je komutativna. Za svako m,n, p, kolega, i p ima, i p su uveli. Vajde ovo m i m nekako, kao jasno, p iz n0 je zagrada m + n + p. Nema si igraš, kolega, da možeš pažljivo pratiš šta se događa. Pašći ti na glavu ove, vidiš da smo zakačili ovu zavesu, pašći ti na glavu ovi kamelji. Nema, kolega, to da radiš, studio ćeš njima rasturiti. Kolega će mi rasturiti studio i padne nešto na glavu. Daću ovu pomoć. To svojstvo združivanja sabiraka ili svojstvo svako m,n, p iz n0 je m + n, to svojstvo je združivanja sabiraka ili svojstvo asocijalnosti, asocijativnosti operacije sabiranja u n0. Za svako m iz n0 je m + 0 jednako m. Kolega, ne mogu više, šta je ovo, kakva je matematika? Jel vi ovo u školu učite? Da. Školska knjiga, matematika, za koje razlog, šta je? Za 5. Dragi gledalci, eto, vidjeli ste šta naša deca uče u 5. razredu, a meni se sve zavrteno u glavi, nema ništa ni od vesti, ni oči, danas nema vesti, dragi gledalci, ajmo, kolega, mi da maznemo po jedan sladoled, a matematiku nek ti pokažu profesori, ja ne znam. Aj zdravo.